Pod sloganom Sećanje na Milana Mladenovića i EKV očima deteta, učenici Niške gimnazije Bora Stanković obeležili su 30 godina od njegove smrti. Na ovaj način čuvaju sećanje na lik i delo frontmena EKV-a, ali i promovišu kvalitet u popularnoj muzici. Sve to je u okviru školske sekcije Kluba za kulturnu akciju, za koju se opredelilo dosta talentovanih učenika iz Niške gimnazije Bora Stanković. Jedan od njih je ovde sa nama u studiju, Strahinja Đokić, učenik 3. godine Niške gimnazije. Dobar dan i dobro nam došao. Dobar dan, hvala vam na pozivu. I profesorka sociologije i mentor kako vodi ovaj klub, Katarina Lazarević-Brdar. Dobar dan i dobro nam došla. Bolje vas našla. Evo, naša kamera je zabeležila deo trenutak tog dana kada ste obeležavali 30 godina. Uskoro ćemo vidjeti i kadrove, ali ti baš, Strahinja, si svirao gitaru. Je li to sad neki oformljen bend bio poseban za tu priliku ili inače sviraš sa svojim vršnjacima tako? Pa ja sviram definitivno, imam bendove, to potraje ili ne potraje, sad zavisi, ali ovo sada je bilo vrlo spontano. Samo smo se našli na nekoliko, desetak je, mislim da nas je. A što, to je na nastavi rekla vaša profesorka da ćete obeležavati, koliko ste imali vremena da se pripremite, kako je to sve izgledalo? Pa meni je, imali smo čas fizike i drug mi poslao poruku, jel hoćeš na EKV tribut? Aha, na času ima telefona, aha. Da. I ništa, to je to. Ali hoću da kažem, tebi je bilo lako zato što ti u stvari i poznaješ pesme Katarine Velike, je li tako? I opus Milana Mladenovića i nije bilo teško da se pripremiš. Naravno, pa mislim, slušam kući maltene svaki dan EKV i skidam pesme, mislim, to mi je onako, ja to radim kad se puštam, to mi je stvar. Jel često slušaš njega, mislim, od koga si čuo, ko te naučio takvoj muzici? Pa, moj otac je u bendu Novembar i onda tako sam, odrastao sam konkretno uz Novembar, dođem kući iz škole na... To je baš rock'n'roll, da, tako je. I sad na njihovom prvom albumu dao mi je da čitam one CD-ove, pa otvorim i uzmem knjižicu i piše Milan Mladenović, je kao tata, ko je ovo? I onda mi ispričao tu sve. Gostovao na jednoj pesmi, Gle kako ljubav umire se zove. I od tad, sad, ja se nisam slušao EKV kao, da čujem na radiju, pustim, recimo, Krug. Dobro, to svi znaju, ja pretpostavljam, većina građana, naročito starijih. I moja devojka je veliki fan, baš veliki fan. I sad ona pred godinu, tako nešto sad već ima, kao, ajde poslušaj, malo uđi, malo se udubi u EKV i eto. Dobro, i bilo teško svirati njegove pesme? Pa... Naročito taj gitarski deo. Nije uopšte. Ima sa zadnjeg albuma, je li Dum Dum zadnji? Neko nas posmatra. Onda sa predzadnjeg albuma. Pesma Dum Dum on ima malo teže solaže. Ali generalno nije teško. Zato mislim da je dobro i za početnike. Drugo, svi znaju melodije. Ja volim da sviram. Zabavne su pesme prosto. Dobro, mi kada smo se vidjeli tog dana, naša kamera je bila u gimnaziji Bora Stanković, ti si rekao da u stvari i Milana Mladenovića voliš zato što njegove pesme poručuju nešto dublje. Tako je. Pored, mislim, imamo pesme ljubavi, imamo Srce, te najpoznatije i to su ljubavne pesme. Naravno, to narod voli i to će uvijek da se voli i ja ih volim. Ali, ne znam, recimo, zadnja 2 albuma poručuju nešto dublje, imaju tu antiratnu poruku. Generalno, Milan se nikad nije ubacivao politiku, ali definitivno je imao svoj stav koji je prenosio preko metafora. Dobro, umetnost jeste jedna borba protiv nekog režima i evo sad smo vidjeli Strahinju na delu kako traži vašu podršku, što znači da imate veliki uticaj na decu i verovatno vam je drago kada čujete da već znaju ko je EKV. I pošto živimo u vremenu kad neka druga muzika je aktuelnija na neki način i
kaže se, ima tu i kvalitetnih pesama, ali je skroz neki drugi melos ritam. Vi kažete Balkan trap, je li tako? Pa tako su, mislim da su tako, da je neko drugi tako odredio muziku, pošto je kombinacija ovih nekih etno uticaja sa trepom, ovim sa zapada koji je došao i onda je to kombinacija. Odnosno, kao neka druga vrsta turbofolka, da kažem, ali više ide na trep nego na... Ali znate šta, i Bijelo dugme se smatra da je bila u stvari narodna etno muzika, a u stvari to je bio rock'n'roll, jer duša rock'n'rolla leži u etno motivima, je li tako? Ali sada kada se dodaju ti moderni zvuci, to sve može da zvuči drugačije. Drugačije zvuči, pa svako vreme ima svoju muziku, u principu. Ali prošlo je vreme kada je rock'n'roll bio mainstream. U vreme kada sam ja odrastala, srednja škola, znači kraj 80-ih, početak 90-ih, bila je popularna, mislim, pop muzika, Crvena jabuka, Plavi orkestar, Hari Matahari. I sa druge strane, rock muzika koja je takođe imala veliku publiku, kao što je Katarina Velika, Party Breakersi, mislim, Oktober 864. i tako neki band. A Doktor Igi? To je bilo kasnije nešto. To je krenulo sa početkom ratova na prostoru bivše Jugoslavije. Tada se dosta kritikovala ta muzika, ali recimo naše detinjstvo je to obeležilo i nekada neke pesme u životu nama znače bez obzira što nisu kvalitetne. Šta ih vi učite u klubu za kulturnu akciju? Evo vi sad ste oživeli Milana Mladenovića, to nije slučajno. Ne zato što volite EKV samo. Da, pa ima jedna knjiga koju je napisao Dušan Ilić, gde je kao škola za petparačke priče, tako nešto, gde on smatra da popularna kultura treba da bude deo obrazovnog sistema, zbog toga što je ona svuda oko nas, ima najviše uticaja i utiče na formiranje vrednosti i na usvajanje, znači, vrednosti, normi kod ljudi uopšte, pa i kod mladih. Iako bi škola potpuno negirala popularnu kulturu, da bi ona na taj način se isključila iz mogućnosti da utiče u tom vaspitnom procesu, da kažem, kod učenika. I onda to je jedan, da kažem, od razloga zbog čega je nekada formiran klub za Ujedinjene nacije koji je postojala kao sekcija, koji je bio više orijentisan na neke teme vezane za ljudska prava, dan tolerancije, prava deteta, znači nešto što je promovisano od strane Ujedinjenih nacija. S obzirom da sam tada vodila više većinski građansko vaspitanje, ali počelo se izdvajaju te stvari vezane za Svetski dan pozorišta, pa onda vezano, znači, za glumu, za muziku. Više su bili zainteresovani učenici i onda smo se prebacili na klub za kulturnu akciju 2017. godine, jer je uvijek vreme za kulturnu akciju. Je to bilo na vašu inicijativu ili na zahtev učenika? Kako se formira jedna sekcija u jednoj školi? Oni su, inicijativa je krenula, kako da kažem, krene od mene u smislu od nastavnika uglavnom da se formira u skladu sa predmetom. Znači primetite šta deca žele. Onda se prilagođavate. Vi možete da radite, kažem, raznovrsne su aktivnosti kod učenika, zavisno od toga sa kakvim resursima ljudskim raspolažem. Mogu ja da zamislim nešto, ukoliko nemam nekog ko bi to radio, da nije zainteresovan ili nema talenta, onda ja to ne mogu da radim. I onda sam se tako prilagođavala. Imam, recimo, neke teme koje bi obrađivala, neke stvari i onda pitam, a šta biste... Ali ispitate teren, jel da? Da, ispitam teren i onda vidim, pitam ih šta bi onda radili kad vidim da ima za nešto interesovanje, šta bi mogli da radimo sa i Dobro, ti Strahinja, zašto si odlučio baš da ideš u klub za kulturnu akciju? Pošto čujem da u gimnaziji Bora Stanković ima mnogo sekcija. Jedna se tiče i prirodnih i društvenih nauka, ima i dramska, literarna, likovna, ja mislim, i svašta još, recitatorska, horska, ne znam šta sve ima, ali ti si se odlučio za ovo. To znači da su neki časovi bili dosadni, pa si želeo nešto drugačije, ili zato što imaš interesovanje prema muzici? Kako je išlo to? Pa definitivno je taj dete gubljenja časova vrlo simpatičan. Ali ja stvarno, meni je muzika život. Mislim da ne prođe minut u danu da ja ne slušam muziku. Kad si upisivao školu, si znao da postoje takve dodatne sekcije koje mogu da razvijaju tvoj talent i hobi? Pa znao sam da je Bora malo drugačija. Bora je uvek bila, neću da kažem da je bolja od ostale gimnazije ili srednjih škola u gradu. Pazi što pričaš, ja sam išla u Sremac. Pa dobro, kolege smo. Dobro, ista škola, ista zgrada. Ista zgrada, da. Ali to je, kod nas je, mislim, ja iz Sremca, ako znam 5 osoba koje sluša... Pa zato što je druga smena u pitanju, pa ne možeš da ih sretneš.
Evo, mi upravo sada vidimo neke kadrove gde u stvari možemo da zaključimo da Klub za kulturnu akciju ima dosta aktivnosti. Ovo sećanje na Milana Mladenovića je samo jedna od mnogih. Evo, piše Tribute to Music Stars, znači veličanje zvezdi. David Bovija ste radili, je li tako? Onda 100 godina od prve jazz ploče. I 105 godina. I 105. Evo, recite, šta ste sve radili? Pa, eto, recimo sa 7. novembra 2017. godine bilo je godinu dana od smrti Leonarda Cohena i onda smo hteli da ima učenika koji slušaju i Leonarda Cohena, i Davida Bovija, i Princa, i Soundgarden, i Chris Cornella. Odnosno, njihovi roditelji su to puštali pa su preneli na njih. Teško da će sam neko da se seti da pusti. Dobro, ti si izuzetak, tata ti je muzičar, to se ne računa. Ali slušaju... Jer mi vrti glavom ovde. Roditelji mogu da upoznaju sa nekim stvarima, sa nekim muzičarima, pa onda kada njihovo uvo navikne, da kažemo, taj zvuk, onda počne sami da istražuju. Ja gledam, recimo, po mom sinu, on je juče kupio ploču Frank Zappe, a ja Zappa nikad nisam slušala. Ali neke druge stvari, kao Ceppeline, jesam, Dorse, ne znam, nešto što sluša, Radiohead, ali to nisam nikada, ali opet njemu se uvo naviklo. Sluša i Miles Davisa. Znači, ima, bitano što se sluša u porodici, da jednostavno njihovo uvo se... Da se napravi baza nečega posle. A onda oni posle, kada naprave bazu, onda oni posle dalje sami istražuju i slušaju. Zato vi obrađujete razne ličnosti. Evo, šta ste spomenuli? Razne, bez predrasuda, znači i George Michaela, i Cohena, i Chris Cornella, i Jeff Buckley. Znači, bitno je da je kvalitet u popularnoj kulturi, bez obzira da li se radi o soulu, džezu, roku, pop muzici, nego bitno je da je kvalitet. I jednostavno, na taj način rade oni koji to vole, koji su čuli, oni se uključe. Uglavnom, ovi što slušaju muziku, dosta toga, što sviraju, dosta toga i znaju, a onda delujemo na publiku. Ja se uvijek nadam da poneko od njih dopadne im se nešto od toga što čuju, pa malo više istraže. I desi se. Znači, uvijek posle dođem do informacije kako je neko čuo, pa je onda istražio i počeo da slušaš nešto drugo. Jesi ti čuo nešto na ovoj sekciji što možda nisi dovoljno znao o nečemu, pa si želeo da istražiš dalje? Pa ja za sebe iskreno mislim da mnogo bolje slušam muziku od mnogih, ako tako mogu da kažem. Slušam sve, bukvalno sve. Što se kaže od Nirvane? Od Nirvane do Silvane, da. Svirali smo isključivo EKV ovaj put, tako da nisam imao šta da čujem, da nisam znao, ali nadam se da ću u budućnosti da otkrijem nešto novo. Ja nisam u svetu džeza, soula i bluza, bluz onako. Ali možda će ti se dopasti neka... Sigurno. A što se dešava kada odeš na neku proslavu ili, eto, uskoro će matursko veče, tu će biti svašta, tu će biti i narodne muzike, posle toga možda i idete na neko okupljanje, što kažu mladi, na žurku i onda se sluša sve i svašta. Jel poznaješ tu muziku? Naravno. Jel se uklapaš onda? Jel se ne dešava da kaže, nećemo da ga zovemo zato što on ne sluša to? Ne. Mislim kada su žurke i to. Ja nisam, ne umem da se ponašam u takvom. Ja ne znam kako ću moj 18. Ne znam šta ću da radim, ali... A zašto? Zato što je sad moderno 18. da se pravi kao neko veselje. Jeste, ali ja ne znam iskreno kako bi se ponašao kad dođu onako svi oko mene. Ja gledam u tortu i šta da radim. Ja ne umem da igram, recimo. Pa zato ćeš ti osmisliti nešto novo. Tako je, imamo već plan. Imate plan, jel da? A kada ja odem na proslavu, znam naravno, što rekla profesorka, znaš, Erfene, znam. Ali tad je bitno društvo i druženje. Jeste, da. Nije muzika tada presudna. Mislim, ja volim uvijek da slušam ono što mi prija, ali ponekad i može. Dobro, koliko to deca moraju, evo vi ste i profesor sociologije, i dugo ste u školi, koliko se deca sada razlikuju, nekada prihvataju neke vrednosti, iako nisu za njih da glume da bi bili prihvaćeni u društvu, naročito u to doba starosti, da kažem. Pa ima dve grupe učenika, kad sam pričala sa njima, neko bukvalno samo da ne bi bio odbačen, to sluša, a neko kao kaže, pa prosto kad mi se toliko ne ulazimo u te stihove, to nam ništa ne znači, kaže, ritam je takav, onako, Jeste, veseo je, da. Da, motiviše ih da se kreću, da plešu. Kaže, mi to danas na jedno uđe, na drugo izađe, kući slušamo nešto sasvim drugo kada smo sami, ali to je to tako za žurke, šta da radimo? Kao toliko su te pesme, kao lako se pamte i brzo se zaboravljaju. Ono, recimo, u toj muzici što je bilo pre 5 godina, više niko i ne zna. A i zanimljivo, recimo, kada puste na maturskoj večeri, kada dovedu DJ-a,
strofa, refren i sledeća pesma. Iako te pesme traju maksimum 3 minuta, za razliku od nekih rock koje su bile 6-7 minuta, oni nemaju koncentracije da slušaju ni tih 3 minuta. Jeste. Znači, nego već ono to... Ali dobro, ali primećujete talentovanu decu, ipak radite u gimnaziji. Ma ima, naravno. Koliko nekada morate da ih ohrabrite da oni deluju više ili recimo oblače se svi relativno slično da bi bili, jer nekoj deci kažete slobodno budite specifični, jer razgovarate o tome, recimo baš na ovoj sekciji, to je baš način da oni mogu da ispolje sebe i svoje talente. Pa ja se u principu uplašim kada nema tih koji izgledaju drugačiji, pošto smatram da su to godine kada oni treba da pripadaju nekim subkulturama. I da se nekako imaju potrebu da se izraze i kroz odevanje, ne znam, šminku, boju kose, neki nakit i to. A kad su svi uniformisani, meni to nije mi prirodno za njihove godine. Tako da ih vrlo hrabrim. Obradujem se kada vidim nekog da je drugačiji. Evo ja mogu da posvedočim, pošto sam bila tog dana, ja sam Strahinju odmah primetila i ostala deca su bila zanimljiva, imale su svoje stavove, lepo govore, lepo prenose, lepo s tim preneli znanja, ali nije samo to. U okviru ove sekcije postoji podsekcija, plesna, je li tako? Da, desilo se tako jedne godine, baš pred koronu 2019. godine, da sam imala učenice koje su išle u plesnu školu, a ja sam po stare dane obnovila svoj ljubav prema plesu, jer sam vodila plesnu sekciju u srednjoj školi. Znači, ja sam išla u gimnaziju i to ona, da kažem, generacija sa 2 glumačko odeljenja kada je čuveni Kokla Mladenović režiser. Imali ste sreće da ju upoznate. Imala sam sreće i sa njim sam spremala priredbe za dan škole, on nam je bio režiser i tako. I onda sam ja nekako u ovim godinama, posle 40 plus, krenula ponovo da idem u plesnu školu i obnovila tu svoju ljubav i videla te učenice i tako smo počeli da vodimo plesnu sekciju. Spremali smo jednu plesnu predstavu, Sanja i pleši diši, koju je prekinuo korona, tako da, nažalost, ta devojka nije igrala u predstavi, pa smo posle sa nekim drugom ekipom, takođe učenicama koji plešu tipa od 7. 8. godine, Natalija Veronika Vojinović, napravili tu plesnu predstavu i 3 godine učestvovali na takmičenju Saveza za školski sport Srbije i osvojili prvo, drugo i prvo mesto po mišljenju žirija. I idemo dalje. Dobro, ja vam želim puno uspeha. Ti, Strahinja, kakvi su ti planovi sad posle škole? Možda je rano, 3. godina, ali razgovaraju profesori ili barem razredni sa vama o tome ili je to ipak priča sa roditeljima? Razredni, konkretno, profesori ne baš. Nemaju vremena baš, jel da? Mi imamo razrednu koja, mislim da stvarno nismo mogli da dobijemo bolju razrednu. To je, stvarno je, ne mogu rečima da opišem. Vjerojatno i gleda sad, zdravo razredna. Ajde sad da vidimo, čujemo da imamo nekoga na vezi, možda je razredna. Dobar dan, izvolite, u programu ste. Dobar dan. Dobar dan. Ovde je vaša gledateljka, znači bivši profesor gimnazije 9. maj. Ja bih samo htela da vas kao voditeljku i vašu televiziju pozdravim i drago mi je što ste ovako prepoznali, bez obzira što sam ja radila u drugoj gimnaziji, prepoznali jednu najbolju gimnaziju u Nišu koja neguje te tradicije, koja ima toliko sekcija, ali znate kako, ima dobar profesorski kadar, ima dobru decu, ima dobrog direktora i šta drugo da kažem, poučena tim, ja sam upisala i unuku u gimnaziju 9. maj i ja sam presrećna, zadovoljna jer su tu i moje ćerke završile i jedna i druga gimnazija. Jel se slažete da imamo talentovanu decu? Predlog da svaka, ako možete nedeljno, baš 2 puta dovodite sekcije različite, jer to je nešto što treba roditelji da vide i da shvate, a ne samo da kritikuju. Veliki pozdrav, svako dobro, prijatno. Prijatno, hvala što ste se uključili. Evo, čujemo profesorka, bivša profesorka gimnazije 9. maj, potvrđuje da imamo talentovanu decu, jer dosta sada vlada neko mišljenje da su deca letargična, da nisu zainteresovana za menjanje u svojoj zajednici, da su mnogo drugačija, da imaju manje koncentracije. Kako su vaše iskustva? Ako im priđete dobro, jel vi sami osmišljavate kako će izgledati čas, pošto je to sekcija, ili postoji neki
sistem, kako se to pa radi? Jer radimo dosta zajedno. zavisi od profesora, ja mislim. Pa u principu postoji neka podela posla. Desi da nešto i ja odradim, ali u suštini radimo zajedno. Napravi se podela zadataka i odgovornosti, odgovorne osobe, kakve ideje imaju. Mislim, oni su osmišljavali plakate, pesme smo otprilike birali zajedno. Ne, ali kako dolazite uopšte na ideju? Evo, rekli ste da pratite šta vole i onda tako dođete. Mislim, kako funkcionišu inače sekcije? I šta vole i zašta imaju afinitete, mislim, šta im ide. Jel možete li imate vremena da se posvetite? Koliko je sada u sekciji deca? Trenutno ih ima mnogo, ali je to dosta tu ovih što plešu. Znači, za tribut je bilo 20-ak učenika, neki su pravili plakate, pošto ne mogu svi da pevaju, glume i sviraju. Treba da se uključe i onaj učenici. Dobro, i bile i voditeljke, koliko se ja sećam. I voditeljke, da. Znači, sprem talenta. Ja, bukvalno kada krene sekcija, stavim jedan papir da oni napišu u kojim aktivnosti bi učestvovao i za talente koje imaju i zašto. Da li bi da budu voditelji, sviraju, pevaju, glume, rade panoe i već šta. I onda posle toga zovemo na sastanke i raspoređujemo, pošto i sad stvarimo oko 50-ak i nije moguće. Uglavnom, najbolje funkcionišu sekcije sa 20-ak članova. Što ih je više, to je teže i onda sada tako delimo se po radnim grupama. Da bi svako imao neki učinak. Da bi svako imao, da bi uključili poenta, uključiti što više dece, jer smatram da su te sekcije mnogo bitne za lični razvoj. I to su njima najlepše uspjeh, ne kažem, znam i po sebi. Onda izađeš sa školom sa nečim što nije samo nastava, napraviš kontakte, imaš lepa druženja, uspomene, možda neko se oslobodi dete koje je inače, mislim, ja se šalim kao, ako nešto dobro ne radiš, sad ti je prilika u srednjoj školi da to isprobaš i da napreduješ bolje, pa nekad se baviš profesionalno, da posle budeš bolji u tome. Tako da trudim se, tražim, zahtevna sam kao ajde bolje, ajde, a posle kako ispadne, ispalo je. Pa dobro, ostaće im nešto u glavi i sećat će se. Dobro, ti šta ćeš dalje, znaš li? To smo počeli. Ili elektronski, mada sigurno ne u Nišu, nažalost. Takva je situacija, moji su se preselili u Beograd i sad me čekaju gore. Vidjet ću da li ću Beograd ili možda Sloveniju. Imam vremena još. Dobro, ja ti želim puno uspeha. Hvala. Evo, možda sad i neko ko nas gleda iz gimnazije, pretpostavljam da će nas pre vidjeti na YouTube-u u ovo vreme baš mlađe generacije i ne gledaju televizor. Šta im savjetujete kao poruka mladima za kraj? Šta biste poručili kao profesorka? Pa ja bih im savjetovala da se uključuju što više u razne aktivnosti, da li su vannastavne, da li su humanitarne, volonterske, kakve god aktivnosti, znači da ne budu samo onako profesionalno usmereni na školu, kasnije na fakultet i da ne budu samo, da kažem, u tom nekom mikrokosmosu da žive svoje porodice i prijatelje, nego da se na različite načine što više uključuju u razne društvene aktivnosti. To obogaćuje i njih i doprinosi njima, a i dobre za zajednicu. Da se ti slažeš s ovim? Naravno. Da, pošto je rekla profesorka, naravno, je li tako? Šalim se. Hvala puno na ovom gostovanju. Hvala i vama. Hvala vama. Evo, u nastavku reklame, a onda sledi pregled najvažnijih vesti.